Дали сте ikada провели сате и сате са вижени над ležama, зножечи се на suncu, само да бiste na kraju sezone dobili sitne, bolesne plodove paradajza? Svi smo mi prošli kroz to razočaranje, kada naš trud ne donese rezultate. Ali šta ako vam kažem da sve vreme možda radite jednu ključnu stvar potpuno pogrešno? Dobrodošli na kanal gde pametno baštovanstvo pobeđuje težak rad. Danas ćemo pričati o zlatnom pravilu sadnje paradajza. Pokazat ću vam koje tačno 3 stvari treba da ubacite u rupu pre nego što spustite sadnicu u zemlju. Ovo nije samo još jedan mit sa interneta, već proverena biološka tajna koja će naterati vaš paradajz da raste kao potpuno lud. Dobit ćete biljke koje su otporne na sušu, imune na većinu bolesti i koje će rađati toliko da nećete znati šta da radite sa tolikim plodovima. Najbolje od svega je što vas ove 3 stvari neće koštati gotovo ništa, a uštedjet će vam mesece mukotrpnog rada i zalivanja. Zato ostanite sa mnom do kraja, jer će treća stvar koju stavljamo u rupu potpuno promeniti vaš pogled na uzgoj povrća. Pišite mi u komentarima da li ste spremni da ove godine imate najbolji paradajz u celom komšiluku. Pre nego što zarunimo ruke u zemlju i otkrižemo naš tajni recept za rupu, moramo da razumemo kako paradajz zapravo funkcioniše. Zamislite koren paradajza kao jednu ogromnu, neverovatno gladnu mrežu sunđera ispod zemlje. Ta mreža ne traži samo vodu, već konstantan izvor energije kako bi izgurala one teške, crvene plodove koje svi toliko volimo. U prirodi biljke dobijaju hranu postepeno, kroz sporo raspadanje organske materije. Međutim, mi često pravimo grešku tako što prekopamo zemlju do iznemoglosti, ubijemo sve korisne mikroorganizme i onda nalivamo skupu hemidžu koja biljku naduva preko noći, ali je ostavi slabom i podložnom bolestima. Pravi, pametni baštovani znaju da se bitka za savršen urod dobiže ili gubi onog trenutka kada se biljka stavi u zemlju. Sve se svodi na to šta će taj mladi koren prvo da dodirne kada krene da se širi. Ako mu odmah na startu obezbedimo savršen švedski stokožić će se polako razgrađivati tokom narednih nekoliko meseci, mi smo naš posao završili. Biljka će sama odraditi ostatak, a mi ćemo moći da uživamo u hladovini dok ona radi za nas. I upravo tu na scenu stupaju naše 3 magične komponente koje imitiraju savršen prirodni ciklus. Da krenemo od samog početka, odnosno od pripreme terena. Mnogi baštovani misle da je duboko prekopavanje cele bašte ključ za dobar urod, ali hajde da odmah razbijemo taj mit. U pametnom baštovanstvu mi ne diramo strukturu zemljišta tamo gde to nije potrebno. Mi fokus stavljamo samo na onu malu zonu gde će biljka živeti, a to je naša rupa za sadnju. Rupa mora biti dovoljno duboka, bar 15 do 20 cm, kako bi primila sav naš tajni materijal i omogućila korenu da se udobno smesti. Kada iskopate tu rupu, vi zapravo pravite jedan mali, izolovani ekosistem za vašu sadnicu. Okolina može biti tvrda i suva, ali taj mali bunar koji ste napravili bit će oaza života. Zamislite to kao da zidate temelj za kuću. Ako temelj nije dobar, zidovi će popucati čim dune jači vetar. Tako je i sa paradajzom. Ako ga samo ubodete u plitku rupu bez ikakve pripreme, on će preživeti, ali će se mučiti na svakom koraku. Zato mi pravimo duboku i prostranu rupu koja će biti dom za naš specijalni koktel od 3 sastojka. Ovaj pristup čuva vaša leđa, štedi vaše vreme i usmerava svoju energiju direktno tamo gde je najpotrebnija, u sam centar korenskog sistema. Sada kada imamo savršenu rupu, vreme je da ubacimo prvu od 3 tajne stvari. To je nešto što možda već bacate u smeće, a zapravo je suvo zlato za vašu baštu. Radi se o najobičnijim ljuskama od jaja. Ali, pazite, nemojte ih samo baciti u komadima. Ljuske moraju biti dobro osušene i smrvljene gotovo u prah. Zašto baš ljuske od jaja? One su čist prirodni kalcijum. Kalcijum je za paradajz isto što i armatura za betonsku zgradu. On gradi helijske zidove biljke i čini ih jakim i otpornim. Da li vam se ikada desilo da paradajz počne da crni sa donje strane, baš kada treba da sazri? Ta pojava se zove vršna trulež i ona nije bolest, već direktan znak da biljka plače za kalcijumom. Kada ubacite šaku mlevenih ljusaka na samo dno rupe, vi zauvek rešavate taj problem. Dok koren bude rastao i širio se, on će polako upiđati ovaj kalcijum tačno onda kada mu bude najviše trebao, a to je u trenutku formiranja plodova. Ovo je pravi primer lenđog baštovanstva. Umesto da kasnije tokom leta prskate biljku skupim preparatima na bazi kalcijuma,
Ви сте taj проблем решили jednostavnim potezom još u maju. Природа uvek има най-джефтинija и най-болđa решения, само treba da znamo kako da ih iskoristimo. Idemo na drugu stvar koju stavljamo u našu rupu. Ovo je apsolutni favorit starih majstora i nešto što će biljci dati energiju za eksplozivan rast. Govorim o drvenom pepelu. Ali budite oprezni, mora biti isključivo pepeo od čistog netretiranog drveta, nikako od uglja ili briketa. Jedna mala šaka pepela preko onih ljusaka od jaja je sve što vam treba. Zamislite pepeo kao saobraćajnog policajca unutar biljke. On je prepun kaliđuma, a kaliđum je zadužen za transport vode i šećera kroz stablo sve do plodova. Bez kaliđuma vaš paradajz bi bio bljutav, vodenast i bez onog pravog, slatkog ukusa koji svi tražimo. Pored toga, pepeo blago podiže pH vrednost zemljišta oko samog korena, što stvara sredinu u koju i štetne gljivice i bakterije jednostavno ne mogu da prežive. To je kao da ste oko biljke postavili nevidljivi zaštitni štit. Mnogi ljudi greše pa posipaju pepeo odozgo po zemlji, gde ga vetar raznese ili kiša prebrzo spere. Kada ga zaključate dole u samoj rupi, on postaje dugotrajna baterija koja konstantno napaža biljku tokom cele sezone. Ovaj mali korak je ono što razdvaja prosečan urod od onog kojim ćete se hvaliti svima. Stigli smo do treće, najbitnije stvari. Ovo je tajna koju su koristili još stariji indižanci kada su sadili svoje povrće i zvuči pomalo ludo, ali verujte mi, radi savršeno. Treća stvar koju ubacujemo u rupu su ostaci ribe. To mogu biti riblje glave, repovi, ili ako vam je lakše, jedna šaka kvalitetnog ribljeg brašna. Zašto baš riba? Zato što se ona tokom raspadanja pretvara u najmoćniji izvor fosfora i azota koji možete naći u prirodi. Fosfor je pokretač razvoja snažnog korena. Kada koren paradajza oseti taj fosfor, on počinje da se grana kao lud, tražeći još. Što je veći koren, to je biljka snažnija i može da povuče više vode tokom letnjih suša. Možda se plašite da će riba neprijatno mirisati ili da će privući životinje. Ali tu dolazi do izražaja ona naša duboka rupa. Kada se riba nađe na dnu, prekrivena slođem zemlje i pepelom, ona ne ispušta nikakav miris na površinu. Umesto toga, ona postaje podzemna gozba za kišne gliste i korisne mikrobe. Они тешат ту рибу полака варити и претварати у съвършено, питомо джубрива кожа не може да спали корен biljke, za razliku od jakih hemijskih granula. Ovo je vrhunac ekološkog i pametnog uzgoja. Sada kada imamo naša tri magična sastojka u rupi, ljuske od jaja, pepeo i riblje ostatke, moramo da razumemo kako oni rade zajedno. Ovo nije samo nasumično nabacivanje đubriva, ovo je stvaranje prave male biohemijske laboratorije ispod zemlje. Kada se ova tri elementa spoje, oni stvaraju sinergiju. Riba daje azot za brz rast zelenih listova i fosfor za koren. Pepeo daje kaliđum za slatkoću i veličinu ploda, dok ljuski od jaja daju kalcijum za čvrstinu i zdravlje. Ali najzanimljivije je to što oni međusobno regulišu brzinu, kojom se oslobađaju. Pepeo pomaže da se riba brže razgradi, dok kiseline koje nastaju raspadanjem ribe pomažu da se kalcijum iz ljusaka lakše rastvori i postane dostupan biljci. To je kao savršeno usklađen mehanizam sata. Vi ste napravili sistem koji sam sebe hrani i održava. Nema potrebe da svake 2 nedelje mutite razne praškove u kantama sa vodom i vučete ih kroz celu baštu. Vi ste posao prihrane za celu godinu obavili u ovih nekoliko minuta prilikom sadnje. To je suština naše filozofije. Radite pametnije, a ne teže, i dozvolite prirodi da odradi onaj najteži deo posla umesto vas. Još jedan ključan korak pre nego što stavimo biljku u našu pripremljenu rupu jeste izolacija. Ovo je greška koju mnogi početnici prave. Nikada ne smete dozvoliti da nežni, mladi koren sadnice dođe u direktan kontakt sa koncentrovanim đubrivom, pa makar ono bilo potpuno prirodno kao ovo naše. Ako se to desi, može doći do šoka, pa čak i do oštećenja korena. Zato preko našeg moćnog triža, ribe, pepela i ljusaka obavezno vraćamo jedan tanak sloj obične zemlje. Oko 5 do 10 cm zemlje je sasvim dovoljno. Ovaj sloj deluje kao jastuk i kao filter. On omogućava mladoj biljci da prvo pusti koren u bezbednoj neutralnoj zoni.
Dok biljka raste i jača tokom prvih nekoliko nedelja, njen koren će polako probijati taj sloj zemlje i postepeno ulaziti u našu zonu sa hranom. Ovo je jako važno jer imitira prirodni rast, gde biljka polako usvaja nove resurse kako jača. Kada koren konačno stigne do te hrane, biljka će već biti dovoljno velika da svu tu energiju usmeri direktno u stvaranje cvetova i plodova, a ne samo u divljanje zelenih listova. Taj mali sloj zemlje je granica između neuspeha i rekordnog uroda. Sledeća tajna leži u samom načinu na koji postavljamo sadnicu u tu rupu. Mnogi ljudi misle da paradajz treba saditi uspravno, tačno onako kako je rastao u češici. Ali mi to ovde ne radimo tako. Paradajz ima jednu fascinantnu osobinu. Sitne dlačice koje vidite duž celog stabla nisu samo ukras, to su potencijalni koreni. Ako ih zakopate u zemlju, oni će početi da rastu i formiraju masivan korenski sistem. Zato mi našu sadnicu sadimo blago položeno, ili kako ja to volim da kažem, sadimo je da spava. Skinemo donža 2 do 3 lista i ceo taj donži deo stabla pažljivo položimo u rupu, tik iznad našeg složa zemlje koji skriva đubrivo. Zatim pažljivo savijemo vrh prema gore. Na ovaj način, umesto malog korena koji je bio u čaši, vi sada dobijate korenski sistem dugačak 20 do 30 cm. Ovakav monstruozan koren može da izvuče svaku kap vlage iz zemlje, čak i tokom najvećih vrućina u julu i avgustu. Zamislite koliko prednost vaša biljka sada ima. Ima cinovski koren koji se proteže pravo do one naše ribe, pepela i ljusaka. To je formula za uspeh koju jedna suša ne može da poremeti. Kada smo sadnicu lepo smestili u njen novi dom, dolazimo do ključnog trenutka koji rešava sudbinu biljke u prvih nekoliko dana. Voda. Ali ne bilo kakvo zalivanje. Ovde primenđujemo metod stvaranja blata. Umesto da prvo zatrpate rupu zemljom pa onda zalivate u dozgu, vi morate sipati vodu direktno u rupu dok je ona još uvek otvorena. Nalijte puno vode, slobodno neka se napravi pravo male blatnjavo jezero oko korena. Zašto ovo radimo? Zato što suva zemlja krije u sebi vazdušne cjepove. Ako vazdušni cjep ostane zarobljen oko korena, taj deo korena će se usušiti i umreti, a biljka će doživeti ogroman stres. Kada napravimo blato, voda potpuno istiskuje sav vazduh, a tečna zemlja savršeno ubavija svaku žilu korena, priljubljujući se uz njega. Biljka tada ne doživljava nikakav šok od presađivanja. Ona istog trenutka počinje da pije i da se hrani. Nakon što zemlja upije tu vodu, tek onda uzimamo suvu zemlju sa ivice i blago zatrpavamo rupu do vrha. Ovaj suvi sloj zemlje na vrhu sprečava da se napravi tvrda kora koja bi kasnije gušila biljku. Ovo je mali detalj, ali verujte mi, pravi ogromnu razliku u brzini prijema sadnice. Sada dolazimo do mog omiljenog dela, onog koji direktno opisuje lenđu baštovanstva. Čim smo zatrpali rupu suvom zemljom, mi tu zemlju odmah skrivamo od sunca. Tako je, govorimo malčiranđu. Ako ostavite zemlju oko paradajza golu, sunce će ispeći, voda će ispariti za nekoliko sati, a korovi će krenuti da rastu kao ludi. Da bismo to sprečili, uzimamo debeo sloj slame, pokušene trave ili čak starog sena i prekrivamo celu površinu oko biljke. Taj sloj treba da bude debeo bar 10 centimetara. Šta se tada dešava? Taj malč deluje kao izolacija na kući. On čuva vlagu koju smo upravo sipali u rupu, tako da nećete morati da zalivate danima, pa čak i nedeljama. Takođe, on sprečava sunce da dopre do semena korova, što znači da nema više onog dosadnog okupavanja i plevljenja na plus 30 stepeni. Ali tu je još jedan tajni benefit. Taj malč se polako razgrađuje tokom leta i stvara savršenu hranu za one kišne gliste, koje dole u dubini već uživaju u našoj ribi i pepelu. Vi ste zapravo napravili savršen, zatvoren sistem gde sve radi jedno za drugo, a vi samo stojite sa strane i posmatrate kako paradajz raste. Da li znate zašto većina paradajza u običnim baštama propadne već krajem jula? Razlog je jednostavan. Biljka istruši svu hranu iz površinskog sloja zemlje, ostane bez snage i tada je napadnu bolesti. Ali naš paradajz, zaštićen ovom zlatnom metodom, ima potpuno drugačiju sudbinu. Kada nastupe prvi pravi letnji dani, biljka će krenuti da intenzivno cveta. Tada će joj biti potrebna ogromna količina energije. U tom trenutku, njen snažni, duboki koren koji smo mi namerno formirali, već je u potpunosti stigao do one naše zalihe u rupi. Riblje brašno je do tada već delom razgrađeno
и нуди константант проток лако свърливог азота и фосфора. Билика не доживлява онай класични пат енергие. Уместо да отбаци цветове с бог стреса, онай их све задържава и претвара у плодове. Вие чхете приметити како стъбло вашек парадайза поставя дебело као дърво, а листови добижaju оно дубоко тамно зелено бою коя пуца от здравля. Здрава билка има невероятно як имунитет. Она се сама брани от пламенджача и ситних щеточина много болже него било коджа билка коджу стално пръскате хемиджом. Здравле увек долази изнутра, из само корена. Вратимо се на тренутак на онай невероятен ефекът пепела или усака от яджа у фази kada плодови почну да румене. Svi znamo koliko je frustrirajuće. Kada berete prvi paradajz, okrenete ga, a on dole ima veliku crnu mrlju. Kao što smo rekli, to je manđak kalcijuma. Ali zašto kalcijum fali biljci čak i kada ga ima u zemlji? Zato što se on kreće kroz biljku isključivo zajedno sa vodom. Ako imate sušan period, biljka ne povlači vodu, pa samim tim ne povlači ni kalcijum. Međutim, pošto smo mi stavili ljuske direktno u najdublju zonu korena, tamo gde uvek ima bar malo vlage zahvaljujući našem mълчу, корен никада не престае да пие. Калциум путuje без прекида право до плода. А šta je sa ukusom? Tu pepeo odrađuje svoju magiju. Kaliđum iz pepela gura šećer i izlistува direktno u plod tokom toplih dana. Vaš paradajz neće biti samo krupan i zdrav, on će imati onaj intenzivan, sladak, stari miris paradajza na koji su mnogi danas zaboravili zbog hibrida iz supermarketa. Vi zapravo programirate bilku da vam da najbolji mogući ukus i to sve pomoću otpadaka iz vaše sopstvene kuhinđe. Hajde da porazgovaramo o tome šta se dešava u mikrosvetu ispod zemlje, jer tu leži prava moć ove metode. Zemljište nije samo mrtva prašina, ono je živo biće prepuno bakterija, gljivica i sitnih organizama. Kada koristite veštačka đubriva, vi te organizme spržite svojom agresivnom hemijom. Земля постає мъртва и onda biljka постає зависна от вас, kao пациент на апаратима. Morate stalno da je hranite. Ali sa našom rupom punom ribe, ljusaka i pepela, vi radite upravo suprotno. Vi pozivate sve te mikroorganizme na gozbu. Ove korisne bakterije napadaju ribu i razgrađuju je. Dok to rade, one se razmnožavaju milijardama puta. One bukvalno žvačku minerale i pretvaraju ih u formu kođu korен paradajza može da popije kao najlepši sok. Stvara se simbioza, saradnja između biljke i zemlje. Mikroorganizmi hrane biliku, a biljka preko korena ispušta male količine šećera kako bi nahranila te iste bakterije. To je savršen krug života u vašoj bašti. Zbog tog kruga vama više neće biti potrebne kante i prskalice. Vaša bašta postaje samostalan, divlji ekosistem koji radi u vašu korist. Jedna od najvećih prednosti ovog zlatnog metoda je ušteda vremena. Ако сте викенд баштован или особа коя после посла едва чека да се odmori, ovo je stvar koja će vas spasiti. Klasičan uzgoj paradajza zahteva da ga zalivate svaki ili svaki drugi dan, da ga okupavate svake nedelje i prihranđujete na svakih 15 dana. Kada saberete sve te sate tokom 3 meseca leta, dobit ćete dane i dane teškog rada. Ovim našim sistemom, vi ste najveći deo posla obavili tokom sadnje. Duboki koren sam nalazi vodu u dubini, što znači da zalivanđe možete svesti na jednom nedeljno, ili čak ređe ako imate dobar malč. Prihranu ste već obavili za celu godinu ubacivanjem naša 3 sastojka u rupu. Okupavanđa nema jer malč guši kurov. Vama ostaje samo onaj lepši deo posla. Da povremeno prođete kroz baštu, zakinete po neki zaperak kako bi vazduh mogao da struži kroz biljku i da vezujete stablo uz kolac kako ne bi puklo pod terenom sočnih plodova. Vracate se kući čistih ruku, a bašta buže kao nikada pre. To je prava definicija pametnog rada. Zanimljivo je da ovaj metod možete lako prilagoditi ako sadite paradajz u velikim saksijama na balkonu ili terasi. Princip ostaje apsolutno isti, samo je razmer malo manji. Na dno velike saksije stavite malo zemlje, zatim ubacite kašiku smrvljenih ljusaka, malo pepela i šačicu ribljeg brašna, ili čak komadit šekore od banane ako nemate ribu. Kora od banane takođe ima dosta kaliđuma. Zatim prekrijete sve to slođem zemlje i posadite vašu sadnicu duboko. Biljka u saksiji ima veoma ograničen prostor za rast korena i zato je od presudne važnosti da taj mali prostor bude nabižen kvalitetnim gorivom na samom dnu. Dok koren putuje ka dnu saksije, biljka raste u visinu.
Kada korен konačno udari u naše tajno skladište hrane, vidjet ćete pravu eksploziju rasta. Paradajsu saksiji često pati od nedostatka hrane već u julu, ali sa ovim trikom brat ćete sočne šeri paradajze sve do kasne jeseni. Čak te ще и vaše komšije u zgradi biti šokirane koliko plodova može da stane na jednu jedinu biljku na malom balkonu. Mnogi ljudi me pitaju da li ovaj isti metod mogu da primene i na druge biljke u bašti. Odgovor je jedno veliko da, posebno kada su u pitanju biljke iz iste porodice, kao što su paprike i patlidžan. Paprika, na primjer, obožava kalcijum iz ljusaka od đaja možda čak i više nego paradajz. I ona je sklona raznim truležima kojoj fali minerala. Jedina razlika je u tome što papriku ne sadimo položeno i duboko kao paradajz, jer njeno stablo ne puštate dodatne korenove tako lako. Nju sadimo uspravno, do iste dubine na kojoj je bila u rasadniku, ali rupa ispod nje i dalje treba da sadrži našu magičnu mešavinu. Kada paprika pusti svoj glavni koren dole i upiže onaj fosfor iz ribe i kalidžum iz pepela, dobit ćete stabla koja se savijažu pod težinom mesnatih plodova. Ovaj recept je univerzalan za svo povrće koje daje plodove. Priroda ne pravi razliku. Ono što je dobro za izgradnju ćeliđa paradajza, jednako je dobro i za ćeliđe paprike, krastavca ili tikvice. To je lepota vraćanja starem, prirodnim metodama. Da biste bili sigurni da vaš paradajz zaista uzima sve što mu treba iz rupe, morate pratiti njegov rast u prve 3 nedelje. Prva nedelja je vreme prilagođavanja. Biljka će možda izgledati malo umorno, listovi će biti opušteni, ali nemojte paničiti i nemojte je nalivati vodom svaki dan. To je trenutak kada ona svu svoju energiju usmerava ispod zemlje. Ona gradi svoj koren prema našoj hrani. U drugoj nedelji vidjet ćete promenu u boji. Svetlo-zeleni listovi će početi da tamne i postaju debliji na dodir. To je siguran znak da je koren stigao do azota i da pumpa hlorofil u stablu. U trećoj nedelji kreće eksplozija. Primetit ćete da biljka dnevno raste po nekoliko centimetara i kreće da izbacuje prve cvetove. Ovo je trenutak kada većina baštovana pogreši pa doda veštačku đubrivo kako bi ubrzala stvari. Nemojte to da radite. Vaša biljka već ima sve što joj treba dole u dubini. Svako dodatno mešanje sa hemidžom bi samo poremetilo taj savršeni balans koji smo stvorili. Svake godine viđam baštovane kako uspaničeno trče po apotekama tražeći lek za žute listove na paradajzu. Žučenje donđih listova je najčešće znak gladi. Biljka bukvalno žrtvuje svoje donđe listove, izvlači iz njih pokretne minerale poput azota i šalđe ih gore u vrh, kako bi preživela i napravila plod. To se dešava kada je zemlja iscrpljena. Ali kod naše metode, ta glad je praktično nemoguća. Zaliha hrane koju smo stavili na dno rupe se sporo oslobađa. Ribi su potrebni meseci da se potpuno razgradi, što znači da ona ispušta hranljive materije konstantno. Iz dana u dan, sve do prvih mrazeva. Vaš paradajz neće doživeti taj stres. Njegovi donđi listovi će ostati zeleni mnogo duže, a vi ćete ih na kraju skinuti samo da biste omogućili provetravanje stabla, a ne zato što su umrli od gladi. Ovaj konstantan protok hrane je tajna stabilnog rasta i ogromnog uroda koji će tražiti mesecima. To je mir koji svaki baštovan zaslužuje. Postoji još jedan skriveni neprijatelj svakog baštovana, a to su nagle promene vremena. Jedne nedelje imamo obilne kiše, a već sledeće puca sunce i temperatura skače preko 35 stepeni. Ovi šokovi su pogubni za paradajz sa plitkim korenom. Plitak koren se prvo udavi u vodi, a onda se bukvalno skuva u suvoj, vreloj zemlji. Biljka staže sa rastom, cvetovi upadaju, a plodovi pucaju. Zahvaljujući našoj metodi duboke rupe, hrane na dnu i sađenja u ležećem položaju. Mi smo koren poslali duboko ispod tog kritičnog površinskog sloja. Dole u dubini, temperatura je uvek stabilna. Vlaga je konstantna. Čak i kada na polju gori asfalt, vaš paradajz pije svoju vodu i vuče kalidžum iz pepela potpuno neumetano. Upravo taj kalidžum pomaže biljci da zatvori svoje pore na listovima tokom najtoplijeg dela dana i tako spreči gubitak vode. Vi zapravo niste samo nahranili biljku, vi ste je trenirali da postane otporna na ekstremne klimatske uslove koji nas sve više pogađaju svake godine. Ne smemo zaboraviti ni finansijsku stranu ove priče. Ako imate stotinak strukova paradajza u bašti, izračunajte koliko biste novca potrošili na tečna đubriva,
Прихране преко листа, препарати против тролежи и разne витамине за билке. Той е огромен новац, кои сваке сезоне оставляте у полиопривредним апотекама. Ова метода са 3 ствари урупи вас не кошта нища. Люски от яя скупляте током зиме от доручка. Дървени пепел имате, ако се грежете на дърва, или га можете узети от комшиже. Остатки риbe можете тражити безплатно на било коджой пижаци у рибарници. Они тчевам их радо дати, джер би их иначе бацили. Ви сте отпад претворили у най-квалитетнije органско дžубриво на свету. Нема пластичне амбалаже коджу бацате, нема загадживanja подземних вода вишком нитрата. Узгаджате храну тачно онако како е природа то замислила, а за узврат добијате чист, здрав производ за вашу породицу и штедите кучни буджет. Ово е права дефиниција самоодрживости на делу. Време е да променимо начин на коджи размишљамо о башти. Башта не сме бити место мучења и борбе са природом, веќе место где сараджуџему са њом. Убациванџемове 3 едноставне ствари у рупу, ви сте поставили темелје за савршено сезону. Ваша едина преостала обавеза е да уживате у процесу. Када плодови крену да румене у изобилју, видечете како се сваки минут уложено правилно припремуте рупе исплатио вишеструку. Парадајс тше бити крупан, здрав и тежак. Ваше гране тше пуцати од рода, а ви тшете имати доволно времена да седите у хладовини и пиете кафу, док ваш кумшија и далже пумпа прскалицу на јарком сунцу. Испробајте овај стари, златни метод веќе на првим следечим садницама коđe будете ставили у земљу. Гарантуjem вам да се више никада не чхете вратити старим, напорним навикама узгуđa. Природа ради за вас, само јој морате дати прави алат од самог почетка. И ето га, драги моји баштовани, стигли смо до кража наше мале, али мочне тајне за савршен парадајс. Видели смо да се тајна огромно куру да не криже у скупој хемиџи нити у свакодневном мукотрпном, раду самотикум. Све што е потребно јесте да на самом почетку будемо мудри. Тие 3 едноставне ствари, љуски од јаја за арматуру од калцијума, мало чисток пепела за сладкочу и отпорност, и кумадич хрибе за експлозивну енергију корена, чине чуда када се наđу на дну добро припремљене рупе. Увај трик менџасве. Он ствара билке коđe су самосталне, снажне и коđe могу да издрже сушу и болести многу болже него било кожи хибрид напумпан вештачким đубривом. Правилам почетак вам буквално купује слободно време током целу клета. Хвала вам од срца што сте издвожили време да погледате овај видео и што заедно со мном учите како да баштованство учинимо лакшим и паметнижим. Ако вам се овај метод свидео, обавезно кликните на дугме за пријаво на канал како не бисте пропустили џош оваквих златних савета и оставете лайк, џер нам топ пуно значи. А сада имам едно питање за вас. Колико струкова парадајза планирате да посадите ове година и коđу сорту највише волите? Пишите ми доле у коментарима, едва чекам да чујам ваше искуства и планове за ову сезону. Видимо се у следечем видео и среќан рад у башти!